Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatak iz aritmetičke progresije. Prvi član aritmetičke progresije A1 jednako je 2, a peti član je 14. Potrebno je da se nađe koliki je zbir prvih 10 članova ove aritmetičke progresije. Dakle, mi znamo da opšti član, ako želite nađete nti član aritmetičkog niza, on se traži po formuli A1 plus n minus 1d. Znači, ako ja želim da nađem peti član ćemo tražiti po formuli, dakle, n će biti jednako 5 jer je peti član, prvi član plus 5 minus 1 puta d. I sad, peti član znamo da je 14, dakle, ovo A5 menjamo sa 14, to imamo iz ovoga, da je jednako, umesto A1 pišemo 2, plus 5 minus 1 je 4 i puta d. Mogu i ovo i da obrnem, da napišemo ako kao 2 plus 4 puta d da je jednako 14, samo da obrnem strane ovim jednakostima, odnosno samo 4d ćemo dobiti tako što od 14 oduzmemo ovu dvojku, znači kad je prebacimo sa druge strane bit će minus 2, 4d će biti jednako 14 minus 2, to je 12, podelimo jednačinu sa 4, d će biti jednako 12 podeljeno sa 4, odnosno d je jednako 3. Sada kad smo pronašli d, imamo a1, vrlo lako možemo da nađemo sumu. Po formuli sn jednako n pola puta 2a1 plus u zagradi n minus 1d. Naravno, ovaj zadatak može da se uradi na više drugih načina, ovo je jedan od načina kako može se uradi, dakle, suma prvih 10 članova je jednaka, umesto n pišemo 10, umesto ovog n opet pišemo 10, pošto ima 10 članova, znači 10 po polovina, u zagradi 2 puta prvi članova je a1, imamo po tekstu zadatka da je 2, plus n nam je 10, minus 1 puta d, d smo dobili ovde da je 3, dakle, suma prvih 10 članova će biti jednako 10 kroz 2, to je 5 puta, ovdje imamo 2 puta 2, to je 4, plus ovdje imamo 10 minus 1, to je 9 puta 3, dakle suma ovih 10 članova je jednaka 5 puta 4 plus 9 puta 3 je 27, suma će biti jednaka 5 puta 4 plus 27, to je 31, suma prvih 10 članova će biti 155 i ovim smo rešili ovaj zadatak. Odgovor je pod D. To je to za sada. Pozdrav!